BMW Cadillac. Ajte vamo svi zajedno da vas mogu. Ja ne mogu. Gdje ode? Ajde, dolazi odmah. Ajde, jednom preko, preskoči. Ajde sad ovamo. Ja trebam... Ajde kod drugova. Nemoj da se penjaš na pijesak. Ajde, dolazi dolje, da se ne ljuti, Dragan. Silazi dolje, kažem ti. Ajde, brzo. Tako. Ajde, ođe kod drugara. Evo, vidiš. Evo, danas je imao Driton imendan. Fino su se zezali. Evo i tu neko. To je lovački kučak za lov. Baš je dosadan, laje previše. Hoćete da kažete nešto za kraj? Nešto zajedno. Ajde svi zajedno. Laku noć.